Ja sam Tatjana Željković, iz Beograda sam, imam 55 godina i kišobranđija sam. Mama je to krenula 69. godine i onda ja sam odrasla sa tim, ne misleći da se bavim i da ću nastaviti. Mislim, to je bilo ono kao u zapičku, to je tu i neka je tu. Ja sam imala neke druge ideje, neka druga htenja, ali međutim posle su došle te lude godine koje su došle i koje su prošle za nama, tako da eto, neplanirano ostala sam u tim vodama. I ne bunim se. U 18. veku je napravljen prvi kišobran u Engleskoj i to je bio muška verzija, ti dugački kišobrani i posle su počeli ti sklapajući, ali suncobrančići su počeli ono od papirusa, od materijala i to je bio statusni simbol, to nije mogao svako da ima. Znači, ne možete da očekujete da će vam kišobran od 400-500 dinara trajati kao i one što se kupi za više stotina evra. Samim tim što ova radnja postoji više, znači od 50 godina, dešavalo se i da narod totalno zaboravi za svoj kišobran, a dešavalo se i da se pojave posle dve godine ili više od dve godine, misleći da ja treba da im čuvam, mislim ne samo ja nego i mama, da im čuvamo njihovu robu koju oni nisu platili. Tako da se dešavalo i da jedna gospođa je posle dve i po godine došla sa svojom urednom ceduljom tražeći svoje kišobrane, a pošto nije da ona bila ljubazna, pa onda nisam bila nešto ni ja. Ja kažem, mislim, odakle vam ideja, pa kao ona nije bila u Beogradu, ja kažem, nemoguće, čuvate cedulju dve i po godine, mogli ste nekome da je date. Pa mislim, to ona nije. Pa kao, ja kažem, ja, vi primate platu svakog meseca? Kaže, naravno. Kaže, da li vi mislite da treba i ja da primim platu? Kaže, zar vi živite od ovoga? Kaže, ja, doviđenja. Da, bila je zanimljiva situacija kada je Rus došao sa porodicom iz Izraela da popravi svoj kišobran i on je gledao reportažu koja je bila na ruskoj nacionalnoj televiziji koji je igrom slučaja u toj reportaži bio i Miloš Biković i on je to gledao i to je čuvao, znači kišobran 3 godine, možda ne baš 3, znači to je bilo prošlog leta. Ta reportaža je bila 19. godine u aprilu, ovo je bilo znači 2 godine i on čuvao taj kišobran i doneo ga je da se popravi. Ostala mi je jedna zanimljiva, mislim bez veze, situacija, još sam ja bila, davno je to bilo, jako davno, kada je gospođa došla, neki svojih možda kao ja sada, 50-a godina, sva skockana, našminkana i tako dalje. I dobro, ja sam njoj dala kišobran i ona je tako stuštila da beži, ne plativši. Ja dok sam obišla tezgu, ona je već prešla ulicu i otrčala. Mislim, to je bilo nešto malo, eto, smešno koliko smo, eto, spali na takve grane. Mislim, mi jako dosta ljudima popravljamo kišobran za džabe. Ili zbog toga što, pogotovo nešto što je za decu, za bebi, kolica i tako dalje, pa ili ako ne radim baš za džabe, onda baš onako za, eto, nešto simbolično, ali ne volim da me neko maltretira i mislim, to je ipak nipodaštavanje. Definitivno jesam posljednji kišobrandžija u Srbiji. Dolaze mi iz Bosne, dolaze iz Crne Gore, šaljem poštom ili neko donese i tako dalje. Ja moje kišobrane volim da čuvam i desilo se samo da sam jedan put izgubila kišobran i to, pa sad ne mogu da kažem da je baš mojom greškom, ali izgubila sam. Ja sam taj kišobran radila danima. Odabrala sam jedan model i tako dalje, a platno sam neko dobila od nekoga, bilo je skroz crno, pa svaka druga cvikla, znači ovaj trougao, je imao kucu sa crvenom leptir mašnicom. Mislim, prepoznatljiv kišobran,
samo tako. I pošto smo uvek bili zajedno, moje ćerke i ja, i onda se mi to vraćamo uveče kući. I ona jedna je nosila taj kišobran, sva važna, i mi smo obično sedele pozadi iza vozača i onda ima ona šipka i ona je tu okačila kišobran. I nas tri smo izašle onako, noć nešto. Ja se sjetim u momentu, nemam oko kišobrana. Ja sam onda čekala tri autobusa da se vrati, jer smo blizu početne stanice. Svi smo gledali bledo. Čak sam išla i u GSP, gdje da se pojavi takav kišobran. Tako da, to ne mogu da preželim nikako. Jedna od starih tih mušterija koja nas je pronašla i na novoj adresi je i Jelisaveta Karađorđević. Mislim, baš sam se onako obradovala. Nisam ih viđala baš onako dosta. I eto, uspeli su da nas pronađu. Divna žena, mislim. Ona ima upečatljiv nekako glas, tako da i telefonu kada je zvala, kako vi meni, kaže, poznate glas? Pa kažem ja to slučajno. Ali, tako da, to je jedna od eto, osoba koja nas je pronašla i na ovoj novoj adresi. Ovaj zane definitivno će izumreti zato što čak nisu hteli ni da uvrste u stare zanate. Zato što, kaže, ovdje se ne radi ništa ručno od početka do kraja. Zadnjih godina je samo popravka, što se tiče kišobrana, samo popravka. Ne da neću da izrađujem, ja hoću da izrađujem, ali nemam mogućnosti da nabavim to na malo, te delove. Znači, meni ne trebaju neki gro komadi, meni treba 10, 15, 20 komada nekog, od nekog modela. Materijala mi treba, na primjer, 10 metara ovog onog i tako dalje. Ali to nemam više mogućnosti, barem ja nisam mogla da to nađem, a i treba mi keš za to. U ovom poslu zadnjih godina, desetina godina, nema nikakve zarade. Ovo je čist promašaj što se tiče zarade. Opstajemo zahvaljujući tome što svi ukućani doprinose plaćanju svih što se tiče režija i sve to. Zato što ovo je samo ljubav.